Valjda ćemo i razvaliti preko Mido i poklati kokerabe. Neće moći da uzmu i ono što su naumili i što su uzeli od nas. A to je neke blokove i ciglu i ostalo, eto toliko. bude vaka došao, to će javno biti, to nije tajno. Ako mene Allah poživi, pa ja čujem vijest da se poziva na džihad, da se ova država napravi islamska država, to odmah će se odozvati, ne samo 10.000 muđahida Bosne i Hercegovine, nego će se odozvati čitava Evropa muđahida. Dragi vojnici, assalamu alaikum. Pozdrav! Na mjestu Osman! Tekbir! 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 Allahu Ekber, Allah